Uznemirujuće fotografije uginulih pasa u Zaječaru koje su juče objavljene na društvenim mrežama potresle su ljubitelje životinja u ovom gradu. Kućice koje su postavljene u Park šumi Kraljevica da životinjama ne bi bilo hladno tokom zime, sada su prazne. Prema sumnjama ljudi koji su među prvima prolazili ovde i primetili neobično ponašanje pasa, životinje su verovatno otrovane. Psi koje mi imamo su se tu igrali, šetamo ih tu pored igrališta i tako dalje. I mene je to jako pogodilo, pogotovo one slike tih životinjica koje se previjaju u najgorim mukama. Čujem da u gradu tamo neko kuče jedan, kaže, bacaka se nogama i laje. Stvarno mi je žao. Oni koji često šetaju ovim delom Zaječara takođe su zabrinuti i za bezbednost dece. Tako je bacio otrovo, evo ovde na ovom mestu gde je sportska hala, gde se odigravaju sportski događaji, gde ljudi, koje je vrlo frekventno mesto, gde se igraju deca, igralište nekih 50 metara gore, gde ljudi šetaju, znači vlasnički sopstvene pse koji su se igrali sa ovim nesrećnicima ovde. Slučaj je juče prijavljen policiji i službenici su izašli na lice mesta sa predstavnicima zoohigijene koji su preduzeli mere na sprečavanju širenja moguće zaraze. O događaju je obavešteno i nadležno tužilaštvo.